Vučić je rekao da je napravljen veoma dobar sporazum, dodajući da se, kada se to radi sa Amerikancima, zna da će postojati uticaj na drugu stranu da se te stvari sprovedu u delo. Važno je da imamo mnogo toga dobrog što se tiče ekonomskih sporazuma, protoka robe, ljudi i usluga. Posle dugo vremena Priština je pristala da učestvuje u onome što mi nazivamo mini Schengen, što je izuzetna stvar i za Albaniju i za Srbe, ali i za Bošnjake. Ta inicijativa omogućava uštede i razvoj privrede, kaže Vučić. Dodaje da nisu beznačajne ni radne dozvole koje bi važile u članicama inicijative. To su hiljade stvari koje običnim ljudima olakšavaju život, koje im daju pravo na nadu da će živjeti u miru. To će stabilizovati i ceo region, a da ne govorim da smo dogovorili značajne infrastrukturne projekte poput autoputa Niš-Priština. Vučić je u intervju istakao važnost otvaranja kancelarije Američkog razvojnog fonda u Beogradu, što se očekuje u narednih mjesec do dva.